Ne ljubimo se i ništa, malo se tako mazuljamo i to je to. To je okej? Jesi. Moja najbolja drugarica u kući trenutno. Nemoj da se bojiš, samo ti postojiš. Jo, Bože, gospodine, šta je? Joj, kako jedva čekam. Obuća se. Još ovo 4 dana će me dokrečiti. Kunem ti se i psihički i fizički. Dušo, gde ćeš? Nemoj, ne mogu. Muka mi je. Hoće ti je probaš? Ti plačeš nešto? Plače? O, plačeš. Što plačeš sada? Ej. Što plačeš? Pa jesmo se mi tako dogovorile? Jesmo se dogovorile tako? Pa šta onda plačeš? Plače. Ali smo se dogovorile da nema poljubaca, nema ništa, da možemo ovako se pomazimo, da mi bude najbolja drugarica. Ona je neko ko je meni ovdje predobar prema meni, prema tebi, mi smo prema tebi, volimo te. Nigde ne bude, šta sad treba da imamo seks i šta, ne razumem te. Nigde ne bude da imamo seks, nigde. Bolje lagano da se hladiš, da shvatiš da nećemo biti zajedno i ništa, ali mi imaš ko prijatelja. I sad i uvek. Koliko je mjesec udaljeno od zemlje? Mnogo. Koliko? Mnogo, ne znam. Znaš ti nešto? Od prilike. A? A mi ta? Pusti me biti. Svi na Miki. Ne znaš ti? Što je to sad bitno? Pa, da skrenem temu. Bože, ali si je skrenu. Sad će ona da pomisli, lupam koliko je, ja sam isma, punem ti se, dakle, ako ti ona odgovori koliko je matora, tebi ti od nje. Čuva sam ja odvratna. Pa što ne ideš da sređaš sam? Joj, sad ste me opet vratili, tamo skrene misli, sad me vi opet ubaći tu. Za? Za ovo što mislim da... Ko je? Primikite to što si ti meni rekao. Da ću ja da se udam. A da je zapravo to ono. Kako mi je? Pa da nije to to. Da li misliš da je to to? Kad si ti meni rekao pre par... Vrlo moguće, vrlo moguće. Možda je to on, a ja imam taj... To sam pomislio. To za neko ša što se desilo. Zamisli! Šta li je taj ludak uradio? To sam pomislio da majke imam. Zamisli? Da, moguće. Izađem mjesec, dva, sa njim nastavi se ta neka priča i on me veri. Kad ti je sad toliko jako, a nema dodjera, razumiješ? To je jako sad, samo što je nemoguće ovdje u ovom prostoru. Nabadi će ti biti da osobno prosto drugo. Šta kaže? Šta si rekao? Ja ti zanimljivo samo zato što je ovdje nemoguće. Misliš? Da. A što imam osjećaj kao da mi možemo... Ja sebe vidim trudno sad. Osjećaj ume da prevarim. Šta? Ne, ne ulazim tu. Hotelu sam. Je od tuškavine do veće šolje isklistirao sve. Divno, baš me to zanimalo. Fuj.
ti i ja, 3 metra iznad neba. Si gledala? Ajo. Još bolje knjiga. Knjigu nisam čitala. Čitaj. Ja sam više volim knjiga. Jesi ti dobro isplakala? Ako možeš, plačeš malo, bit ćeš mi mirna opet 3-4 dana. Tako se ona isplače i bude mirna. Koliko duge noge ima, to realno nije. Duge noge, a malo ribicu. Daj bre, to je sve normalno. Ono, šta je ovo, Anita? To je stres od tebe. Oje! Jo, Bože, još mjesec i po dana matora. Još mjesec i po. A mi debele. Nego, znaš, tešim se kad mi je kad tako debela. Ja, na primjer, sad kad bi se zainatila, mogla bi da slučim jedno 5-6 kila. A meni toliko i treba da skinem. Nadam se da rodni nije zaboravio šta treba da radi. Ovom prilikom ga podsjećam. Okej. Okay. Da. Tamo, kod kreveta. Anita, to stavi tu, stavit će Anita posle. Znaš šta razmišljam? Aj. Znači to je da bude odmah do sadka seksa. Šta? Nema to veze sa seksom. Ima, ima veze, veruj mi. Osećanje nema veze sa seksom. Ma kakve osećanje, ja ti pričam za kilažu. A? Znaš, kardio. Onda bi ja trebala da budem, Twiggy. Moguće, ne znam šta više da radim. Jedna nema.